Poštovani gledalci, vi pratite emisiju 43.21 u produkciji Medija i Reform centra Niš. Moja današnja gošća je novinarka Jelena Zorić. Jelena, dobrodošla u studio Medija Reform centra. Hvala, baš mi je lepo ovde, zaista imati lep studio i drago mi je da Niš ima i ovu vrstu medija sad. Hvala i tebi što si danas sa nama. Da počnemo od onog najvažnijeg pitanja koje pretpostavljam i sve i najviše zanima. Gde je Jelena Zorić sada i na čemu radi? U pitanju su istraživačke priče u televiziji Insider. U televiziji Insider je, radim i za dnevne potrebe, ali radim i na nekim istraživačkim pričama sa timom novinara, predvođenim Brankicom Stanković. Dakle, imamo najjaču novinarku, u jednom momentu je planetarno bila najjača novinarka, sada je u rangu sa drugim eminentnim novinarskim imenima, bukvalno na planetarnom nivou. I kad imamo već to u Srbiji, ja sam rešila da se priključim tom timu i da se ne ušuškam u neke momente kao ajde sad svi znaju šta radiš, nego da iskoračim i da uđem u taj domen istraživačkog novinarstva koliko god mogu, što je za mene izazov. I mislim da još imam dovoljno malo godina i dovoljno snage da se upustim u nešto ovako ozbiljno i nadam se da ću biti dostojna tog tima. Poslednjih godina gledali smo te u dnevnoj informativi, svakodnevno, ali nekako nije čudo što si rešila da se više baviš istraživačkim novinarstvom. Sredinom godine dobila si i nagradu za istraživačku priču, ali tako Jovanjica optužnica. Nagrada Dejana Anastasijević, to je nekako možda bio uvod u ovo sve što se dešava sada u tvojoj karijeri. Upravo to, kada sam počela da radim na tim dokumentarnim emisijama koje jesu u domenu istraživačkog novinarstva, videla sam da me to najviše privlači. Nagrada je samo potvrda da sam dobro počela, ali nekako ja želim da baš mogu da se nazovem potpuno samu sebe, da mogu da nazovem istraživačkim novinarom. I što nije tako jednostavno, mnogi se danas tako nazivaju, a nije to tako jednostavno. Ja sad vidim koliko je to i teško i koliko to iziskuje pažnje, koliko je to jedan galimatijas informacija do kojih dođete, pa treba to sve da sakupite u jednu priču koja će gledaocima biti prihvatljiva u smislu da mogu sve te informacije da prikupe. Ne možete saopštiti ni sve što znate, jer bi onda pravili neke serijale u nedogled. I morate da znate kada je to spremno za objavljivanje, kada je konstrukcija napravljena i sada se borim sa tom količinom informacija da to formiram tako da bude za gledaoce dobro, jasno, zanimljivo. Takođe i učim od čitavog tima novinara, tu je pored Brankice Stanković i Rena Stević i Senka Vlatković i zaista imam mlađe kolege od kojih, recimo, učim kako se istražuju stvari koje meni ranije nisu bile tako zanimljive i nisu mi tako išle od ruke, ne znam, preraspodela budžeta. I sada ja učim to od Mine Milanović, novinarke koja je od mene mlađa desetak i više godina, ali koja je mali zmaj u tim svojim poslovima. I oduševljena sam koliko su i mladi u Insajderu. Kad vidim koliko mladi u Insajderu znaju, onda je to meni nekako pouzdan moment, povratna informacija da ću i ja još napredovati. Jer nekako, kad dobijete neke nagrade, možda neko misli da ste dostigli vrhunac. Meni su nagrade bile podsticaj da se upustim u nešto još izazovnije u novinarskom žanru. I obećala sam sebi, ako budem u Insajderu dokazala da jesam dostojna da se nazovem zaista istraživačkim novinarom, ali da zaista imam dosta takvih priča, a ne periodično, da ću onda imati slobodne vikende redovno. Da ću nagraditi sebe jednom. Koliko je teško baviti se istraživačkim novinarstvom u Srbiji danas? Da li može, koliko je bezbedno za novinara? Koliko se teško dolazi do informacija? Kako izgleda? Da li može to da se uporedi sa nekim pređašnjim vremenima? 10 godina ranije i sada? Trenutno meni je najbolje to što radim u timu.
najsigurnija sredina za istraživačkog novinara je da radi u timu i da deli informacije sa timom. I onda vi niste jedna osoba koja je možda nekome možda ne odgovara zato što istražujete, ne znam, put neke kriminalne grupe, organizovane kriminalne grupe, organizovani kriminal, puteve narkotika. I možda to nekome i sigurno to nekome ne odgovara, ali kada ste sami, vi ste ranjiviji. Ali kada ste u timu i kad sve te informacije delite sa timom, onda je to zapravo i vaša sigurnost. Jer i kada neko možda osjeti neku nelagodu od novinara kao wow, ovo je baš opasna ekipa na koga smo nabasali, uvijek se tu nađe neko ko kaže ma, radili smo i opasnije, ajmo. I sad to su ljudi sa iskustvom gde onda vi vidite da nekako granice ne postoje. I to je i za insajder poznato, da tamo gde, kako kaže, tamo gde neki završavaju, tu insajder počinje. I to meni daje sada jednu dozu sigurnosti, da prvo nisam sama, da imam čitavu podršku, da će to proveriti još najmanje 5 ljudi, one informacije koje sam ja otkrila ili koje je neko drugi otkrio. To nam je najbitnije, da informacija bude pouzdana i da mi to sve dokažemo. A koliko je teško baviti se, pa ono što je meni trenutno najteže, do informacija dođemo i do dokaza dođemo. Ali kad gledate nekako te svetske medije ili svetske produkcije, filmske, pa gledate dokumentarne filmove, recimo zločinima, organizovanom kriminalu, vidite tu jednu dobru dokumentarnu formu gde imate izjave i gde je na novinaru bilo, na jednu timu novinara, da snime izjave i da te izjave uklope. I te izjave raznih sagovornika pričaju priču. Dakle, nema ofa. Novinar ne mora ništa da objašnjava. Slika i sagovornici. E pa mi smo trenutno u situaciji da sagovornici, toliko teško je doći do sagovornika i ljudi tako imaju neki dal strah, dal nelagodu da govore javno, toliko se plaše javnog nastupa i javno izgovorene reči da malte ne vam se priča često svedu samo na off. Znači, dobra informacija, zanimljiva informacija, ali mi je žao što jako teško dolazimo do sagovornika. To je čak situacija za dnevnu informativu, a kamoli za istraživačke priče. Kada govorimo o istraživačkoj emisiji za koju si dobila nagradu, a to je priča o Jovanjici, koju si pratila od samog početka, imala si problema i u tom smislu i prijavljivala si, je li tako? Jeste, ja sam prijavila te ono što sam ja doživjela kao pretnje od Koluvinog advokata. Nadležni su reagovali, sudski postupak je u toku i sad bi bilo neprimereno da ja komentarišem izvan sudnice. Dakle, slučaj se već dešava u sudnici i uskoro bi ja trebalo da se u sudnici izjasnim po tom pitanju, tako da bi bilo malo neprimereno da sutkinja koja vodi postupak iz medija od mene čuje šta imam da kaže. Jasno. Samo nakon toga je i sam advokat podneo prijavu protiv tebe za lažno prijavljivanje. Ali to tužilo što odbacilo. Čitali smo da je i Koluvija ponovo podneo tužbu protiv Krika zbog serije tekstova. Šta to znači za istraživačko novinarstvo i kakvu to sliku prikazuje? To je svakako svojevrstan pritisak. To je svakako svojevrstan pritisak. Vidjet ćemo, on je podneo krivičnu prijavu, tužbu, šta već, i vidjet ćemo kako će sad nadležni da se ophode prema tome. Da li će sići u sudski postupak i ako se bude išlo, opet će sud dati tu konačnu reč. Ali čitav taj proces je definitivno poruka. Mislim, mnogi tuže istraživačke novinare, ali istraživačke novinare retko koji dobije. Prvo zbog procesa. Da, nije su to tabloidi. Znate, nije to rekao mi jedan čovek, pa ili stavite naslov, pa znak pitanja. Mislim, ljudima se stavljaju svakakve karakteristike, pa to znak pitanja kao štiti od svega. Istraživački novinari, ako nešto pišu, obično i
postoji dokumentacija neka koja, mislim, retko, bar što se tiče novinara s kojima uvek radim, ali pretpostavljam tako i da je s drugim kolegama. Znate, mi mnogo toga znamo. Jako malo toga javnosti saopštimo. Zašto? Zato što saopštavamo isključivo ono što možemo da dokažemo, pa i na sudu. I tako da mislim da su ovo, da je ovo sad jedna vrsta pritiska. Mnogi su to probali, ali ne sumnjam ni da će moje kolege da se odupru tom pritisku. Mislim, neće oni prestati da izveštavaju ne o toj temi, ni o jednoj temi, zato što je neko rešio da ih tuši. Problem je što u tim slučajevima često dolazi do te orkestriranih napada tabloida i na neću reći kolege, zato što jasno je, ali orkestriranih napada tabloida na novinare i na objektivne medije. Kako to utiče na samu atmosferu u radu? Da li, i čak i dnevnom informativom kojem si se bavila i na televiziji? Svi znamo odgovor na to pitanje. Mislim, vi sad mene nešto pitate što je toliko puta postavljeno pitanje i što je toliko puta odgovoreno. I da se ne ponavljamo, ni vi ni ja, svi znamo odgovor na to pitanje. Ali imam jednu drugu poruku, kada smo već potegli tu temu. Ja mislim da sve kolege iz tabloida sanjaju da bar na 5 dana rade u redakcijama u kojima sam radila i u kojima radim ja. I u kojima rade moje kolege. I ja bih volela da se mojim kolegama iz tabloida ispuni želja i da to što se zovu novinarima, jednom i osete onako to daske šta je pravo novinarstvo. I mislim, kako se bude otvaralo više istraživačkih centara novinarskih, da, ako budemo uspjeli da otvorimo više istraživačkih centara novinarskih u ovoj zemlji, mislim da će onda tabloidi ostati bez, da kažem ipak, kolega, koje možda, eto, su krenule linijom manjeg otpora. Ja ne mogu da zamislim da neko ne želi da se bavi ovim čime se ja bavim, u novinarstvu. Ako volite novinarstvo, a svako je sigurno nekada počeo s tim da se bavi iz ljubavi. Ne govorimo o vlasnicima tabloida. Oni su postali biznismeni. Oni imaju svoju politiku. Ali oni su se odrekli na neki način profesije. Ali o svim onim ljudima koji rade u tim redakcijama. Tako dolazimo i do mog sledećeg pitanja. Rekla si otvaranje više istraživačkih centara. Koliko su važne lokalne istraživačke priče i mediji koji se bave istraživačkim pričama u manjim gradovima, to jest ne u manjim gradovima, nego u gradovima van Beograda? Pa mislim da su najvažnije. Od lokala sve počinje. Na lokalu sve završava, sav efekat neke centralizovane vlasti, svega, sve se to reflektuje na lokali. Ako se nešto loše dešava u Beogradu, još lošije će se dešavati na lokalu. A uvek neka priča kreće sa lokala. Pa makar tako što je neki funkcioner krenu iz nekog svog grada gde je neki možda mali lokalni šerif, a onda došao do Beograda. I te lokalne priče su, za moj pojam, najbitnije. Mislim da je jako, jako važno da novinari ne odustaju od toga. Ja sam insistirala, jako želela. Godinama sam radila u lokalnim medijima. Imala sam veliku želju da ostanem u lokalnim medijima, da radim. Nažalost, baš godinama sam pokušavala da nekako dobijem neki posao za stalno, da prestanem da živim od tih baš malih honorara mesečnih. Nisam uspjela i bila sam bukvalno prinuđena da radim u Beogradu. Nije mi to, dakle, bila ono top želja. A jako bih voljela da u Srbiji u budućnosti ima još više, ne samo istraživačkih novinara, nego lokalnih medija i istraživačkih centara na lokalu. I to je jako bitno, jer nije bitna koliko je velika redakcija gde je neka priča nastala. Nego samo je bitno koliko je priča velika. A sve uvek počinje od jednog novinara.
I kada smo kod toga, ti si danas u Nišu upravo da bi razgovarala sa mladim novinarima. Akademija za razvoj lokalnih medija koja organizuje Medija centar, ti otvaraš zapravo prvo predavanje. Kreće sa tobom. Koliko je važan taj rad sa mladim novinarima? I... Ja to shvatam kao da mi je dužnost. Ali zaista, kao da mi je dužnost. Znači, ako neko misli da ja mogu nečemu da ga naučim, učinio mi je čast, a onda sam ja dužna da dam sve od sebe, da ono što ja znam prenesem drugima i da vidim kako rastu sve bolje i bolje generacije novinara u Srbiji. I koja je najvažnija poruka, najvažnija lekcija? Sačuvajte novinarstvo u Srbiji. Vi koji dolazite, na vama će biti najteži zadatak. Moje kolege i ja smo u prošlosti poprilično pogrešile zato što smo dozvolili da se zaboravi da je novinarstvo sedma sila. I dugujemo izvinjenje mladima zato što tu luču novinarstva nismo dovoljno čuvali, pa nam je sada politika, tajkuni rastrgnu kako kome odgovara. Dakle, izvinite i budite bolji od nas. Jelena, hvala mnogo na ovom razgovoru i hvala što ste bila gost emisije 4321. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas. Hvala što ste pratili 4321.